Evo za koji minut stižu gosti iz Francuske. Eto, nestrpljivo ih iščekujemo i mi, i vi, i đaci koji će biti njihovi domaćini ovde. Pa eto, ukratko, koliko đaka dolazi iz Francuske, koliko profesora i kratko, kakav je program? Šta će biti večeras, sutra? Šta predstoji? Dolazi grupa od 22 učenika i dvoje profesora iz škole Fenelon iz Clermont-Ferrana. Oni će boraviti u našem gradu do 3. maja. Večeras će učenici biti smešteni kod domaćina, odnosno kod naših učenika. Za sutra je planiran oficijalni prijem u školi u 10 sati. Nakon toga kreće odmah kurs srpskog jezika. Od ponedeljka će biti zaista puno aktivnosti čitavog dana, od 8 ujutru pa sve negde do 19 svakog dana. Puno profesora je uzelo učešće, puno profesora se angažovalo u pripremi programa boravka gosti iz Francuske. Biće puno nastave, znatno više nego prethodnih godina, časova informatike, matematike, fizike, hemije, zatim vežbe iz hemije, časovi biologije, naravno časovi srpskog jezika, možda sam neki predmet izostavio, zatim kviz na temu Prvi svetski rat koji će biti na engleskom jeziku. Zaista puno aktivnosti i naravno, pored svega toga, i obilazak okoline, upoznavanje sa gradom i sa okolinom.